E da vam ispripovedam, kad sam zadnji put bio na selu, jel? Jo, to ti je bilo za plakanje i za smejanje. Sam da sedneš na... pa da drečiš. Išao ja na selo, pa povedem jednog drugara koji nikad nije bio. Mislim, nek nauči što god. A on pravi pravcati gradski mačak, urban, ja? Od onih što živi u stanu. Čim je ušao u dvorište, oma se ubo na neki trn. Ubo se pa dreći. Peva domovi moji da se odobrovolji. Jel, momci, a kako ste mu ono pevali, a? Ajde čujemo. Sve je kratko, da bome, da bome, pa se zato i treba veseliti. E, a taj moj pajtaš je na selu ostao zdravo kratko. E, a evo dokle je ostao. Šta će biti, šta neće, jeli, pojavi se i svinca, krmača, a sa njom prasici, mali rumeni, šećer. Kad je on njih vidio, oma se našao na jednom dudu, što je tu u dvorištu bio. Popo se, pa dreći, jau, tako zdravo dreći, pa ne ume da siđe. Skupila se čeljad, komšije i ko je slučajno prošao, te daj lotre, daj ovo, daj ono. A on sjedi gore i dreći. Pravi, pravcati gradski mačak. Glupane! Tri, četiri, sve se diže protiv niže. Da se smeši, ama čuješ šta ti veli, gledaš glupo i bez volje, ja ti samo dobro želim, hoću da ti bude bolje, moj Dilbere, nemoj tako, već ovako, joj, joj.
stari, da. Kad odem odavde, ja ću biti mesar. Jo, a kako znaš, Cvetko, a? Sanjao sam, sanjao. A šta si to sanjao, Cvetko? Sanjam ja, idem ulicom, a sa druge strane da. Mesara. Lepo piše Cvetkova mesara. I šta je bilo onda, a? Pređem ja lepo ulicu, dođem do vrata mesare. Izvadim ključ i taman da ga stavim u bravu, a on mi ispade na ploču. Jedan prolaznik se brzo sagnu i uze moj ključ. I onda? I onda kaže mu daj moj ključ. A on? A on kaže ne dam. A ti? Ja ga isprebijam. Dođe milicija i odvede me u zatvor. Zatvor? Pa što im nisi objasnio, Cvetko? Pa ti nisi kriv, nisi! Nisi kriv. Šta mi vredi kad sam se probudio? Tako sam uznemiren, ljubopitljiv, radoznao. Generale! Generale! Izvolite, veličanstvo! Šta sam ono hteo da kažem? Uvek mi tako razbusate misli, generale! Oprostite, nije bilo namerno. Da, setio sam se. Hteo bih da čujem šta narod misli o meni. Narod? Da. Narod je gladan, veličanstvo. Gladan? Da. Pa dobro, obećajte mu da će imati hrane. Ali nemamo para, veličanstvo. Onda recite, neka podignu cene, neka sve poskupi. Ali ni narod nema para, veličanstvo, i gladan je. Pa lepo, obećajte narodu da će imati svega. Ali nemamo odakle da platimo, veličanstvo. Ma ništa, zato neka sve poskupi, neka povećaju poreze. Ali ni narod nema odakle, neka gladan je. Neka obećaju narodu. Pa nemamo odakle da... Neka poskupi. Ali narod, obećajte. Pa nemamo. Nemamo! Obećajte. Nemamo! Što ste vi neki dosadan čovek, generale? S vama se ne da voditi ni politika, a ni ekonomija. Šta li će danas da mi se dogodi? Tako sam ružno sanjala. Sanjala sam neke, kako da kažem... Julkice! Julka! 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 Pa šta vam se dogodilo, gospodine Krešo? Kome se dogodilo, Julkice? Pa vama! Kad ćeš, bre, Julka, naučiti da se nama ništa ne može dogoditi? Da nisi stala na lud kamen, ustala na levu nogu? Ja? Otkud znate? Baš tako jutros ustanem ja i znam da neću, a opet stanem na levu nogu. Mislim se, šta će to danas da mi se dogodi? A i sanjala sam kao letim ja, a dole velika mačka. Pa kakva si ti to kokoska što leti kad sanjaš mačke? Ali, gospodine Krešo, tamo ste bili i vi? Nikada! Pesnici nemaju šta da traže sa mačkama. Ovamo dame, a imaju brkove. Fuj! A zar se vi, gospodine Krešo, bojite mačke? Mačke? Šta ti pada na pamet? Ja, Kreša, pa da se bojim. Nije se ta mačka rodila! Ja se samo gadim mačaka. Tako su ružno dlakave. Molim vas, gospodine Krešo, otkud su ružno dlakave? Znaš li ti, Julka, kakva je mačka? Gospodine Krešo, mačka... možda i ne znam. Julka, sram te bilo! Stidi se, Julka, ofarbaj perje! Kako te nije sramota? Pile si ti, a ne sova. Stidi se, kako možeš, Julka? Kakva je mačka, gospodine Krešo? Gadna!
san zove foli i operu mnogo voli. Ovaj se gusan zove Sandi i pripada jednoj bandi. Divna gospo, ja sam došao po vas. Odlazimo, odlazimo u pravi život, u operu. Ajde, stara moja, spreman sam da ti pokažem život pun uzbuđenja. Ali život odmetnika. Ali, oprostite, ko ste vi? A, ko si ti, Klipane? O, nije u redu što tako govorite, gospodine. Jok, nego ću da te milujem, a? Nevaljalci, samo se tuku zbog mene. Kao da sam ja baš toliko lepa. A možda i jesam. Možda i jesam. Bako! Rako. Bakice! Pa Rako. Bako! Bakičice! Jel me mnogo voliš? Volim. Koliko? Najviše na svetu. I još više? Aha. Zašto onda ne ideš da radiš umjesto mame? Da se i sa njom malo poigram.